drugari sa nama je Nemanjina lepša polovina, sada ćemo je malo pitati nešto o njemu. Za početak, kako se zoveš da predstaviš? Isidora, drago mi je. Isidora, dobro. Možeš li da nam kažeš kakvi su bili prvi utisci kad ste čuli da će se Nemanja vratiti u Zvezdu? Iskreno, bili smo presrećni, kod kuće smo, na poznatom terenu, nekako prevelika sigurnost i pre svega ozbiljna odgovornost, jer Liga šampiona je tu, Liga je tu, tako da stvarno velika su očekivanja i znam da ćemo ih ispuniti. Mm-hmm. Ti sigurno najbolje znaš što to za Nemanju predstavlja Zvezda, eto, možeš li da nam kažeš nešto o tome? Pa drugu kuću, definitivno. To je, tu je odrastao, mislim da se tu najbolje osjeća i mislim da će tu stvarno da zasije onako kako treba. Da li ste gledali nekad zajedno neku utakmicu, pa eto, kakve su njegove emocije dok gleda našu utakmicu? Joj, gledamo svaku. Nama je na televizoru konstantno samo zeleni teren, fudbal i to je to. A, vrlo srdačno, ludo, to ima svega i svačega. Emocije su uvek nekako onako presudne u tom trenutku. Dobro, jel može da se poredi eto još sa nekim klubom Zvezda kod Nemanje? Jedna je zvezda, definitivno. I evo, nećemo više, samo još jedno pitanje za tebe. Šta ti misliš, eto šta bi ti voljela da Nemanja ostvari dok je u Zvezdi? Gol u Ligi šampiona. Gol u Ligi šampiona. Ili još poneki, ne mora samo jedno. Nekoliko golova. Tako je. Idemo sada da vidimo da li je on spreman da se snima. Drugari. Dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, sa nama je konačno Nemanja Radonjić. Toliko smo te čekali da dođeš na Marakanu. I reci mi, eto, kako se osjećaš danas kad si konačno tu, ponovo si obukao Zvezdin dres? Pa, iskreno osjećam se fenomenalno, kao što sam rekao. I malo pre stvarno mi je bila velika želja da se vratim, da prvenstveno pomognem ekipi što se tiče Lige šampiona i da budem tu u klubu, jer se kod kuće najbolje osjećam. Dobro, u kom trenutku si eto rekao, to je to, vraćam se sigurno i nisi eto dalje razmišljao? Pa iskreno da budem, prelomio sam je odavno, samo što nije moglo da, klubovi nisu mogli da se dogovore na vreme, kao što sam rekao, malo pre treba sam dođem i malo ranije, ali dobro, bitno na kraju da se desilo i da sam tu. Promenio si nekoliko klubova kad si otišao iz Zvezde, to kako pamtiš taj period nakon Zvezde? Pa iskreno, pamtim lepo, jer bio sam stvarno u dobrim klubovima i bili su isto i lepi gradovi isto. Tako da sam iskusniji sam dosta što se tiče svega toga, ali što se kaže, najlepše je kad si kod kuće, kad igraš za klub koji voliš, tako da presrećan sam što sam tu i nadam se ću da pomognem svojoj ekipi. Kad si otišao, to šta ti je najviše nedostajalo? Pa nedostalo mi je prvenstveno svi koji su bili sa mnom, Gobelja, Vujadin, sada ih Žule, Bakula, da ih ne nabram sad sve. Vujadin me dočekao opet. Bilo je stvarno fenomenalno jer smo se družili van terena svi zajedno. Mislim da je to bilo neko pravo zvezdaštvo, što bi se reklo. A i naravno nedostalo mi je sve i ljudi u klubu i teren, navijači isto. Najviše mislim da to može i nedostaje navijači kad postane goda odem do severa. Eto, prvi put kad si gledao neku utakmicu od kuće, kad nisi bio na terenu, nisi mogao da pomogneš Zvezdi, kako ti je bilo? Jesi bio malo tužan, kakve su to emocije? Pa jeste, iskreno jeste, da. Malo sam bio ono, što bi se reklo, smoren. Ali dobro, šta je tu, to je fudbal, to je život, nikad se ne zna šta te čeka sutra, ali treba živjeti sad u sadašnjosti i raditi ono što najbolje znaš. Je li bila neka utakmica da si gledao i da si baš pomislio što ja nisam tu da dam gol? Pa možda i bila, ali sad ne mogu ni da se setim, ali bilo je sigurno, neka je sigurno bila. Mm-hmm. Dobro, od saigrača, eto, ko te dočekao ovdje, Vujadin je tu kao trener. Pa danas misliš kad sam stigao u klub? Pa ne, generalno ko će da te sačeka na treningu? Pa sačekat će me, znam, da, znam Rodu, znam Ivanića, Kataja, Spaju, znam isto. Znam dosta igrača. Da, došlo je eto, dosta novih igrača, dosta stranaca. Je li ima nešto što bi ti njima rekao, kao eto, neko ko toliko voli Zvezdu, šta bi ti poručio eto, da oni osete ovaj klub? Pa, preporučio bi im da trebaju da se opuste samo, da nemaju nikakve tenzije koje za Zvezdu iskreno nije lako igrati, ali samo da budu smireni, da rade ono što najbolje znaju, da treniraju dobro i... Mm-hmm. Sve će sve biti okej. Okay. Dobro, eto, znamo da imaš toliko lepih uspomena sa Zvezdom, ali možeš li da odvojiš nešto što ti je omiljeno, možda neki gol ili neka utakmica koja ti je baš bila prelepa? Pa mislim da, kao još malo sam rekao, mislim da je to Krasnodar, Trnava i derbi.
te tri utakmice ću... Ne možeš da se odlučiš. Sigurno pamtiti. Pa ne znam, ono, kad pričaš opet, derbi je nešto posebno, druga, skroz nešto drugo. Krasnodar s druge strane, opet, posle 25 godina smo ušli u Evropu. Da. Trnava isto, opet si ušao za Evropu u produžecima. Tako da ne znam, kad bi morao da biram, ne znam, iskreno ne znam. Bolje da ne kažem, ne znam. Dobro, te tri utakmice dele prvo mesto. Da, to me one kao se na prvo mesto. Svi znamo takođe za tvoj intervju koji si dao kada si odlazio i svi znaš i su ga gledali svih ovih godina dok nisi bio tu. Eto, ti to kad si izgovorio, jesi li stvarno bio siguran da ćeš se nekad vratiti na Marakanu i da li si mislio da će to biti u nekom ovom periodu? Bio sam siguran jer sam... Znao sam da ću se vratiti jer imao sam želju da se vratim, ali nisam znao tačno kada će to biti. Možda sam mislio da će biti malo kasnije, ali mislim da se namestilo baš sad kad sam u najboljim godinama, kad još uvek mogu da pomognem klubu, tako da nadam se da će biti sve okej. Okay. Pre snimanja smo spremili neke sličice. Eto, možeš li da nam prokomentarišaš kako se sjećaš ovih trenutaka? Možeš od ove da kreneš, mislim da je to kada si prvi put potpisao. Da, ovo je, da, kad sam potpisao, pa dobro, to je sigurno jedan od najsrećnijih dana u mom životu. Da. To je sigurno. Što se tiče, ovo sam... To si okačio kada si odlazio. Ovo sam okačio kada sam odlazio. Teo sam od svega pomalo da sastavim. Mislim da je na kraju ispala lepa slika jer sam možda izabrao i neki od najboljih trenutaka u Zvezdi. Ova slika mislim da je protiv Rada u gostima. Ne mogu da se sjetim da smo gubili pa smo posle, mislim da smo preokrenuli i dobili smo utakmicu, mislim da je na Banjici bilo. To, ovo je sa Ađom protiv Čuke. Mislim da je ovo je radovanje kad je on dao gol iz Slobodnjaka. Utakmicu mislim smo dobili 3-1, mislim da je bilo. Isto dobra utakmica, posle sam postigao i ja pogodak isto. Ove dve su, ja mislim da su obe protiv Bate Borisova u Ligi Evrope. Znači obe su se isto utakmice. Da, kad sam postigao gol za 1-0, nažalost, posle smo primili onaj nesrećni gol za 1-1, ali mislim da smo trebali da dobijemo tu. Dobro, sigurni smo da ćeš imati još takvih slika sa Radom. Nadam se, baš ovako iz Lige šampiona. Da, i najlepša za kraj, verovatno. I ova najlepša, da, moja obiljena sa derbija, to je isto jedno, to mi je jedno od sigurno najdražih utakmica ikad u karijeri i nadam se da će da se ponovi isto. Evo, imat ćeš priliku uskoro. Da, uskoro, da. Dobro, i evo, za kraj možeš da kažeš u kameru šta bih poručio našim gledalcima, tačnije navijačima Crvene zvezde? Pa mi poručujem vam da budete svaku utakmicu uz nas, da nas bodete, a mi ćemo se truditi da vam vratimo to na najbolji mogući način.